Ja sam imao tu neku privilegiju, ti ja se znamo dugo, da stalno kroz razgovore slušam tvoja razmišljanja i to sam juče napisao, evo i sada kad razgovaramo ti deluješ veoma ozbiljno, rekao bih da ne samo smireno, već tajnovito, ne otvaraš se, nisi euforičan, čekaš rezultate pa onda govoriš o njima. Kada si došao, bilo je dosta toga klimavog, pa je trebalo u januaru naći i napraviti, otišao jedan, otišao drugi, otišao treći, i onda je trebalo praviti neku novu formu, vidjeti ko može, ko ne može, i to se polako slagalo i evo sad deluje dobro. Za sve je potrebno vreme. Jeste, da me ne shvati pogrešno niko, bio je nezgodan trenutak, bio je trenutak zato što ste vi zacrtali jedan cilj i onda posle samo 6 kola imate ogromni 7 bodova prednosti. A imate jednu ligu u kojoj, uz nas i u ekipu Temniće koja igra tu s nama i konkurent nam je za to prvo mesto, jako malo ekipa ima koje mogu... Da, kako da vam kažem, da iznenade i da ugroze i šta ja znam. I onda je nije to liga da se iz nedelje u nedelju dešavaju neki nepredviđeni rezultati, pa je onda kažeš 7 bodova, dobro, to su dve utakmice, pa ćemo mi direktno, to je malo je specifično. Ono što sam i tad konstatovao, bio sam siguran da Radnički ima kvalitet više i da ima kvalitet za ovu ligu. Onda se desi jedan prelazni rok i jedan period koji je za mene lično bio šokantan, zato što smo izgubili puno igrača, a imali smo jasan plan da sačuvamo ekipu, i to nam je bio prioritet, i onda nismo praktično morali mnogo da menjamo, da diramo, znači baš je bio fokus na tome da ih sačuvamo. Međutim, eto, kao što sam i rekao, svako je tu negde od svoje sreće, odnosno svako traži neki put za koji misli da je bolji. Neki igrači su otišli tražeći bolje, tražeći neki veći izazov, neki igrači su otišli jer su bili nezadovoljni statusom, i to negde razumem, i onda je to bilo, vi se sjećate sigurno da smo na prvom okupljanju bez omladinaca, bilo je možda 11 ili 12 seniora. Onda je to svakome ko je došao sa strane i ko je pogledao, to, rekao bi, to ovo nema u zoni u nekom klubu daleko. Mladiže, bilo je takvi komentar. Da, verovatno i bilo. Međutim, eto, mi smo uspeli da nadomestimo taj odlazak tih igrača. Uspeli smo da sačuvamo dobru i zdravu slačionicu, što je jako bitno. Ovi momci su prepoznali to što klub hoće, što je ambicija, što se traži, i onda smo krenuli korak po korak. Već kroz pripreme se videlo da smo mi na dobrom putu, i to je bilo jasno, jer bez obzira što smo igrali uglavnom s ekipama iz našeg ranga takmičenja, mi smo sve to dobili, igrali smo tu jednu nerešenu utakmicu, tako da se već u pripremama naziralo nešto da to može da bude to. Onda kreće taj prvi ciklus, zaključno s derbijem, i tu smo već uhvatili priključak, odnosno stigli, i sve te neke stvari koje su, kažem, od januara, februara meseca do samog početka prvenstva bile su dosta stresne za nas, jer kad vam otpada jedan po jedan igrač u takvim situacijama, neki čak i koji su počeli pripreme pa napuštaju, znači to je dosta ovako teško za nas koji radimo direktno s igračima, i ali eto, nismo nijednom gubili nadu, i onda su ovi momci stvarno iz nedelje u nedelju, kako su tekle pripreme posle kroz takmičenje, podizali se, dolazili do neke forme, onda su tu neki igrači iskakali normalno svojim kvalitetom, željom, iskustvom, i to je to.